Ja sam Milosavljević Ana, imam 46 godina, živim ovde u Konjuhu sa suprugom Goranom i šestoro sinova. Jedina devojčica koju imamo je Blesi, naš pas, koja je, da kažem, omiljeni deo većinskog dela porodice. Aleksandar. Ognj. Lazar. Bogdan. Vasilije. Dimitrije Lukas. To voli ime. Kaži samo Dimitrije. Hvala te sam rekao. Ne moraš uključiti. Ne moraš. Ja radim na urološkom odeljenju opšte bolnice Kruševac. Suprug radi u hitnoj pomoći kao tehničar. Znači, dom zdravlja, ja radim kao sestra, suprug radi kao tehničar, oboje smo zdravstveni radnici. Dođi, Blesi. Dođi, Blesi. Sada sam polovina sebe, bukvalno. Imam problem sa vratnim delom kičme. Disk između petog i šestog pršljena je iscureo, između šestog i sedmog se polomio. Svoje dete nisam uzela od septembra, najmlađe, Dimitrija. Ne mogu da podignem flašu, mislim, balon od 3-4 kilograma šerpusa iz redne da izvadim ili da sklonim sa šporeta na sto, bukvalno te neke osnovne stvari. Puno toga ne mogu. Znači, išla sam kod više neurohirurga i svi su kao krajnji cilj rekli da je operacija neizbežna i da je to jedino rešenje. Ali obzirom da ja imam šestoro dece i da je to operacija visokog rizika, jednostavno nisam mogla priuštiti sebi jednostavno operaciju i oporavak i mogućnost da eventualno ostanem i paraplegičar ili već. Ograničena je puno što se tiče pokreta i jednostavno nekog normalnog života. Mada ona, bez obzira na sve to, probleme koje ima, nikad ne biste rekli da ih ima ovako na... Toliko se dobro drži. Moje stanje, takvo kakvo je, ne nudi neki preveliki oporavak. Čak neću moći više ni na ovom operativnom odeljenju da radim. Tako da su to neke stvari koje... su se promenile zapravo od septembra. Nekad brišem podelje kad mi majka kaže, isto prozore i pomaže mi da sklonim ringlu ili to nešto. Kad su sudova. Ovi mlađi uglavnom rade nešto u kući, a ja i on radimo napolju. Deca su od velike pomoći i razumevanja i zaista i suprug i on posle posla bukvalno radi većinu stvari koje sam ja radila ranije. Ma, posipao se na svoju kožu. Mami, pomažem da čistim pod. To. Ostatak dana igra igricu. Da. Klas. Živimo od naših plata zbog nemogućnosti jednostavno izlaženja na kraj dok ja nisam radila. Podizali smo kredite i tako i plate nam jesu u kreditima, tako da živimo sa jednom platom bukvalno. Kuća je moja, mislim, vodi se na mene, ali ja nisam, mi nismo ovde živeli, ovde su mi živeli baka, deka, mama i njena rođena sestra i to pošto tetka nije imala dece, to je sve ostalo nama. Svake godine do sada smo grejali i dvorište zato što prozori su nam takvi kakvi jesu, izolaciju nema, mater je
otpao gde je otpao i tako gore nemamo ništa, nemamo urađen sprat, tako da krov prokišnjava, to pada i buđamo se i tako. Ima i par zidova koji su na neki način malo popustili. Poslednji put smo radili 2018. Tad smo radili podove, skidali tapete, zidove smo radili iznutra i kupatilo smo sredili. Moj prvi kontakt sa njima kad su se doselili ovde je bio, majka mi je bila bolesna i trebalo je neke infuzije, šta već, iz kuće negdje smo mogli da dođu, pozvao sam njih, pošto znam su zdravstveni radnici. Te noći je Goran ostao kod moje majke do pola četiri da bi dao infuziju. Kad sam ga pitao šta košta, ne košta ništa. Znači, ono vam je sve jasno dokaz o tome kakvi su ljudi. Znači, izuzetno, izuzetno dobri ljudi. Znači, ne postoje te reči koji bi opisali tu dobrotu roditelja šestoro dece, koji odvajaju svoje vreme da bi pomagali drugima, da ne budu sa svojom decom, da bi pomagali drugima. Mislim da je dovoljno. Mi se nalazimo u selu Konjuh i celo selo je prijavilo ovu porodicu, što je divno. Oni se nalaze sad, već jedna porodica čeka da ih mi iznenadimo, pa će da dođu. Kažu da su baš, baš, baš divni ljudi. Dobar dan. Jel možete da nam otvorite, molim vas? Aleksandar. Tamara, drago mi je, ju, kakav pogled, da sva sreća imam ovoliko godina. Pala bi u nesvest. A ti, Maco? Ja sam Lazar Kučić. Lazar? Da. Drago mi je. Sad. Dobar dan. Ja sam Tamara. Drago mi je. Kako ste? Hvala Bogu. Dobro. Ana? Molim. Evo, hvala Bogu, neko da mi se obraduje, da vam kažem. Šest sinova, suprug! Hvala Bog. I odmah da vam kažem da vam radimo kuću. Da smo zato došli. Hvala. Dođi, Maca. Čaci! Dajte da ih vidim sve. Komšija je već počeo da plače pre nego što smo došli. Kaže, ja ovo mnogo emotivno doživljavam. Bio je mnogo sladak. Ali je... Pa čestitam vam. Čestitam vam. Što ste nas izabrali. Nemam reči, stvarno nemam, mislim, najsrećnija sam ovog momenta na svetu. E, baš mi je drago. Tako da... Baš mi je drago. 2021. godine kompanija Maksima otvorila je novi distributivni centar u Beogradu, kao i Maksima Akademiju, koja predstavlja mesto na kome se razmenjuju najbolje iskustva i prakse sa izvođačima, arhitektama, dizajnerima i svim poslovnim partnerima, sa ciljem da se na što bolji način zadovolje potrebe korisnika Maksima proizvoda. Na ovom mestu dobili smo puno inspiracije kako da našim prijateljima poboljšamo i ulepšamo životni prostor.
konjuk se nalazi na levoj strani Zapadne Morave. Do sela se dolazi lako, ali do kuće naše porodice teže. U pitanju je uzak i strm uspon, pa su se složne komšije odlično organizovale i sačekale nas spremne sa nekoliko traktora kojima ćemo da prevezemo robu svih naših sponzora. Hoćeš ti tu da se voziš? Možda neke devojčice imaju problem oko izbora lutaka, međutim naša Lenka nije taj slučaj. Prosto se ne zna u čemu joj je interesantnije da se vozi, da li u traktoru ili viljuškaru. Sad ću da vas provedem malo da vi vidite koji je ovde haos, ali u suštini koliko je sve lepo. Znači, čitav komšiluk iz tovara, građevinski materijal od Maksime, ovde. Stigla je apsolutno posebna ekipa majstora za krov. Evo ih ovde. Znači, oni ovde istovaruju ovo. Imali smo pripremne radove, morali smo, Juga će da nam ispriča šta su ljudi radili, pikovali su fasadu, skidali su verovatno staru i morali su da skinu ceo krov. Da bi ova ekipa, ako srce moje, zna se ko je najvredniji, Mile Vampir, normalno. Vukojičić je proširujemo na sprat, pa nam potrebna stolarija kompanije Sunca Marinković iz Kragujevca stiže u pravi čas. Malo veći broj spoljašnjih i unutrašnjih vrata, kao i novi prozori, ušuškaće sve postojeće prostorije i obezbediti toplotnu i zvučnu izolaciju za sve nove prostorije u kući. Monteri iz kompanije Sunca Marinković imaju dosta posla, pa su došli u pojačanom sastavu da svoju montažu završe u ovom danu i tako olakšaju drugim majstorima njihov deo zaduženja koji ih čeka ovih dana. Morali smo da imamo pripremne radove, to je velika kuća, ali i mnogo majstora, tako da nećemo da ništa sad pričamo odmah prvi dan. Da krenemo od tvojih promena. Generalno ovde nema preteranih promena, naročito ne u prizemlju, jer kuća je dobro postavljena i lepa je kuća, kvalitetna je. Ima trem i sad ćemo vidjeti već kako to ide unutra. Imamo trem koji ostaje tu gde jeste. Ostaje, ja već vidim da farbam ogradu. Lepo dvorište, dobro. Pogled, imamo ruže, imamo sve kako i treba da bude. Ništa tu nismo hteli da menjamo, tako da ostaje tu gde jeste. Nova struja, nova stolarija, to već vidim. Tako, fasada već, to sve kako ide. Fasada se radi, jasno. Ulazna vrata. Ulazna vrata, imamo hodnik, po sredini kupatilo, tamo su dve sobe. Dobro. Ova je znatno veća. Dobro. I tu sam mislio da smestim tri najmlađe dečaka. Dobro. Najbliže ulazu i roditelji će biti u prizemlju, tako da dok su mali, neka budu ovde. Dobro, ovde, roditelji. Roditelji, da dobiju roditelji sobu. Dobro. Kupatilo kompletno novo, znači sve ono je dotrajalo bilo i što se tiče instalacije. Ono je u najgorem stanju bilo ovde dole. Jeste, jeste, bilo je baš loše, tako da sve kompletno menjamo. Dobro, ovde, to je bila dnevni boravak. Ostaje dnevni boravak. E, sad... Po mom projektu, dogovor sa Jugom je bio da rušimo ovaj zid ovde. Jer tu je neka ostava koja je jako mala, a kuhinja nam je za ovu porodicu, ako samo uzmemo ovaj ovde deo, isto mala. Tako da gledat ćemo da skinemo ovaj zid, da bi cijelu kuhinju produžili na... Sve bude kuhinja. Da sve bude kuhinja, tako je. Dobro, kuhinja i ovde pretpostavljamo... Trpezarija i dnevni deo. Jedini način da mi dođemo gore je... Trenutno. Trenutno, da. I to će isto biti jedno od rešenja, pretpostavljam, koje moramo da rešimo kako ćemo. Kako uopšte je napravljena ova kuća na sprat, a da nije imala uopšte nikakve merdine? Pa mnoge kuće su tako napravljene. Znaš što obično naprave, pa kao kad bude trebalo, pravit ćemo. E, sad treba, pa ćemo praviti. Samo čekam Jugu i Salete, pa verovatno odavde ćemo da vidimo gde im bude najviše odgovaralo. Rešenje za stepenište ćemo da pričamo sa Jugom i Salete. Jeste, ovdje imamo taj neki, da kažemo, terasni deo, koji će biti pokriven, što je dobro. Dobro. I imamo te neke tavanske prostore, zato sam ja dole ukinuo
ostavu da ovde imamo sad dovoljno pomoćnog prostora. Dobro, i levo i desno. I levo i desno. Duž cele kuće, ogroman znači, je prostor. Znači, za razne Dobro. Stvari. I ovaj deo sad pravit ćemo da bude stambeni. Pošto su ovde trojica od, da kažemo, starih dečaka. Dobro. Ja sam tu napravio dve sobe. Aha. Jedna pa druga. Aha. Ono što je malo tu problematika je imamo tu gredu u podu. Aha. I moja ideja je bila da zid koji budemo pregrađivali prati tu gredu, da prosto nju iskoristimo kao noseći elementa i opet da ne bude po sredini sobe, bolje da bude pri samom zidu. Tako da će ovde biti za jednog dečaka, ovde ćemo imati dva dečaka i tamo imamo još jednu terasu, tako da momački sprate. Razumem. Znači, dve sobe dosta posla ima u ovoj kući, jer ovaj sprat ceo treba da se baš sredi. Plus, dobro, ekipa za krov nam ima ekipa za krov, ajde to da ne pričam, ali naši momci imaju i dole i gore gips. Puno gipsa ima, baš. Puno. Kupatilo sa starom keramikom i sanitarijama kompletno renoviramo zahvaljujući asortimanu proizvoda kompanije Minoti iz Beograda. Veliki izbor keramike, sanitarija kao i potrebna količina vodovodnih cevi stižu iz Beograda da Ana, Goran i njeni dečaci na potpuno lakši i lepši način mogu da koriste prostoriju za higijenu. Jugice, šta je moralo da se uradi pre nego što smo došli? A to je bilo dan, dva? Nije to juče nešto... su ne dan, dva. Juče su krenuli. Aha. Momci, mora da kažem da pohvalim selo Konjuh. Stvarno su solidarni, stvarno su se skupili. Mora pohvalim porodicu, samo reći hvala o njima. I Goran, koliko je divan čovjek, koliko je sve. Tako da su juče oni počeli i evo, šta su se uradili za jedan dan. A šta su uradili? Skinuli su... Salon i table, ko što ih imam ovde na nastrešnici. To je bilo na krovu? Na krovu. Skinuli smo letve, iskucali nove letve. Imamo prijatelji iz Limluxa, oni su momci došli, postavili su oluke i evo sad pokrivamo polako crepom. Voda? Vodu, oni imaju bunarsku vodu, isto tu mora da pohvali mesnu zajednicu. Mesna zajednica je samo odlučila da im pokloni šahtu, da im pokloni brojilo i da im pokloni gratis vodu. Inače, sam priključak košta 130.000. Moramo im, znači, mesnu zajednicu da pokvalimo. Dobili su vodu. Septičku jamu imamo, već staru, nemamo potrebe da kopamo novu. Struju imali, to znaš, imali su dug, to su isto zajedničkim snagama skupili i preko 500.000 platili dug za struju, tako da imamo čistu situaciju da mi možemo da radimo. Naš drug Sali iz Aleksandrovca, bravar, već se družimo drugi put, a boga mi još ćemo. Hvala Bogu, da. Sale i Uga su nam našli rešenje za stepenice. Pošto smo mi išli sada ovako kako moramo, kako ćemo da spojimo spratom? U dogovoru sa Saletom probili smo otvor, da ne bi sad morali da siđemo skroz pa da idemo u krug, da bi izašli na sprat. Mi smo probili ovaj otvor, ovde ćemo sad izaći pravo nekih, koliko je širina trase, metar. I odavde ćemo krenuti odmah kosinom gore stepenište, da se zakačimo na terasu koju je postojeća. A ovo je od kog materijala? Pravit ćemo od metala, konstrukciju, popodit ćemo sa daskama, radimo ogradu, skroz sve u krug, čelik, daska će da bude u istom maksiminoj nekoj za drvo i tako da to će. Naši stari prijatelji sa kojima smo radili pre koliko godina? Pre dve godine. Pre samo dve godine? Da, tako je. Pre samo dve godine radili smo dve kuće na opštini Trstenik u Stopanji i u Selištu. Kako ste mi, momci? Sveta i Stefan, naši divni prijatelji. Super, radno, svaki dan. Dve godine se nismo videli i Stefan je uspeo za dve godine da dobije ženu i dete od godinu dana. Da, bravo. Bravo, bravo. Jel si ponosan, deda? Jesi. Thank you.
jedna od dobrih stvari koja se dešava meni i Jugici, to je da ostavljamo dobar utisak kada odlazimo. Imamo stare prijatelje. Jeste, i možemo da zovemo stare prijatelje u pomoć. Takav je slučaj sa našim Cucijem. Stvarno, pomagali ste nam kada smo bili, kad god smo zapravo na teritoriji opštine Kruševac, mi se obraćamo vama kada nam trebaju mašine. Nema problema, i ovaj put dolazimo, šaljemo mašinistu i mašinu, sve što treba. Šta nam sve treba, Jugica? Treba će nam da iskopamo dve rupi i treba će nam kanal preko asfalta, ali mi moramo da isečemo asfalt, vi samo da iskopate i da povežemo crevo od glavnog voda do naše šakte. Da. Jest. Bracu, dođi, braco, braca mašinista. Braca će nam... Odmah da se dogovorimo, braco, zdravo. Braco. Kad nam treba, Jugica? Za subotu. Znači, subotu ujutru bi bilo neko željenje da budete kod nas. Može. Može. Može, nije nikakav. Preko sutra, pre podne. Dogovoreno. Doći ćemo malim bagerom, pošto imamo na njemu male kašike uske, da bi trebali da prekopamo, da ne bude širok kanal preko subotu. Pa ne, i nema potrebe. Tako je, slažem se. Slažem se. Nama je u goste došlo udruženje Bistrički Vukovi. Odakle ste? Mi smo jedno selo kod Kruševca, Petina i Poljace. Mi imamo jedno udruženje gde idemo skoro na svaku manifestaciju gde se održava kuvanje gulaša, pasulja, kupusa i mi učestvujemo u tim takmičenjima i imamo i svoj Bistrički kotlić što pravimo kod nas u selu. Divno. I oni su ljudi došli... Želeli su da se priključe našoj akciji, da kuvaju za naše majstore. Hvala vam mnogo. Ja ne znam da li vi znate, ali možda smo mi specifična ekipa i snimateljska i majstorska. Mi se davimo u pasulju svi. Obožavamo pasulj i gulaš normalno. I gulaš ćete nam praviti. Gulaš u ponedelj će da bude od Boga zdravlje. Tako je. A kažite vi meni, jel samo muškarci kuvaju? Ne, imamo mi i žene, ali danas su imale neko radi, tako mi smo došli tu, ali i mi smo majstori. Nego šta ste, vidim, imate i podmladak. Imamo mladinca, jednoga tu sa nama, koji nas stvarno podržava i ide sa nama. Kad ne ide u školu, on ide sa nama i to nam mnogo znači. Miljane, jel su nam limari gotovi? Jesu. Samo su ove ostale vertikale. Vertikale, da. Mi kad završimo fasadu, da vratimo vertikale. Aha. Dobro. Kaži mi, molim te, kako napredujete? Vi, boga mi, baš ste... Odlično. Nisam se nadao da će da bude ovako, ali ovo je jedna od najzahtevnijih kuća za nas. Mislim, od kada radimo sa vama u akciji. Jeste. Ima dosta otvora, imaju dve bočne terase i balkon, ima velika terasa ovde, tako da je baš zahtevna kuća. Ali stižemo, nije problem. A danas je možda bude lepak? Biće lepak. Danas kompletiramo lepak mrežu, imamo osnovni temelj da polepimo dole. Lepak mreža biće gotova, sutra podloga. Podloga i polako, da. Ne žurimo. Ne, pitam i zbog bravara. Da li da mu kažem četvrti dan popodne ili peti dan prepodne? Pa može četvrti dan popodne, jer mi smo jutro suradili ovu stranu. Ona možda, ako bude dozvolilo vreme, sutra biće gotova. Podloga i da se radi fasad. Da njemu oslobodimo prostor da može da radi. Može, odlično. Dogovoreno. Mogu ti reći, prodisala soba kako ste... Velika, da. Prostor sa vidom, baš. Da. Baš je promjena. Kako napredujete, Rokica? Pa dobro. Velika kvadratura. Jeste. Znam. Visoko je kvadratura. Da, i visoko je i kvadratura je. Baš jer bi nam bilo da je sve iznova, nego okrpi ovde, krpi onda, krpi ovde. Da. Sada sečemo ulicu, praktično, beton sečemo, zato što će sutra ujutru da dođu iz vodovoda da ih priključimo na gradski vod. I hvala Bogu, imamo i štila
i sekači za beton. Moramo da imamo vodu koja hladi sekači istovremeno. I moramo ovde da pričamo jer tamo je mnogo glasno. Da probamo da izvadimo sami ovaj asfalt, pa ćemo sutra... Može? Pa sutra kad nam dođu ujutru ljudi iz vodovoda da odmah krenu da rade. Petogodišnji USAID-ov projekat Bolja energija ima za cilj pružanje multidisciplinarne podrške državnoj i lokalnoj administraciji, privatnim i javnim preduzećima i građanima Srbije u prevazilaženju energetske krize, poboljšanju energetske efikasnosti i široj upotrebi obnovljivih izvora energije. Sa nama su naši zajednički interes u pomaganju porodica koje žive u teškim socijalnim uslovima putem donacije solarnih panela koji će omogućiti porodici Vukojičić da znatno uštedi plaćanje električne energije na godišnjem nivou. Drugim rečima, Vukojičići na svom krovu imaju sobstvenu solarnu elektranu koja će proizvoditi struju i uticati na smanjenje računa za električnu energiju. Sad tražimo vodu, da nam ljudi iz vodovoda da nas priključe na vodu. Da bi mogli da idemo na ovo. A mi onda kopamo kanal. Šahtu i spuštamo. Da vidim sad kako se to moderno priključuje. Nova tehnologija, neko zavarivanje, elektrofuziono. Sve smo spremili, kukolisali. I šta radite sad? Sad očitamo kod, kao na kasi u trgovini. Dobro. I sad to taj proces traja koliko? 25 sekunde. A šta radi? Vrši se zagrevanje, ovo sjedinjavanje materijala. Aha, hoćete da kažete da se mašinski sjedini da, sa... Da. Znači, sad će bagerist, znaš da iskopa, našli smo crevo, konačno smo našli crevo i sad će da kopa ovako i do šahte i tu će da kopa rupu, metar i po, verovatno, za šahtu. Konjušani i kruševljani nam stvarno priređuju svaki dan divna, mislim, iznenađenja generalno, ali i ova mala sitna iznenađenja, vi ste i jedno i drugo. Sa nama ste od prvog dana, pomogli ste da pre svega ova čitava akcija bude moguća, reći ćete kako, a onda ste nam i doneli slatko posluženje za majstore koje nama svima mnogo znači. I slatko i slano. I slatko i slano, tako je. Sokolsko društvo postoji od... Sokolsko društvo je obnovljeno 14. septembra prošle godine. Imali smo dva turnira u malom fudbalu, onda smo doveli naš Partizan, pošto smo nekako bili svi navijači Partizana, doveli veterane i za dve devojčice naše iz grada smo tad tom prilikom skupili oko 250.000 dinara. I učinilo nam se da možda znamo to da radimo, tako da smo videli negde u prostorijama Kola srpskih sestara neku sliku Sokolskog društva koje je postojalo do Drugog svetskog rata. Došli na ideju da mi to obnovimo, to smo i uradili. A nama ste pomogli kako? Pa eto, tu smo ušli u tu neku priču da se Goranu pomogne sa njegovim suprugom i šest njegovih sokolova. Mm-hmm. Da im sredimo kuću. Mi smo kao udruženje koje se između ostalog dakle, bavi humanitarnim radom bili u principu posrednici da preko našeg računa te donacije, te uplade sve idu. A eto, mi volimo uvek da se pridružimo, pomognemo koliko možemo. A i kažem malo da naše sokolice, domaćice su spremile svašta nešto lepo pa da malo, kad imate pauzu, da se malo okrepite. Ne možete pokažiti. Pita je sa mesom i kibucom.
nije prvi put da je vodovod Kruševac sa nama. Nismo prvi put u ovom kraju i svaki put kada smo u ovom kraju zovemo vas u pomoć. Hvala vam na tome. Hvala i vama što nas zovete, što imate poverenje u nas. Mi se odazivamo u svakoj humanitarnoj akciji. I naša porodica nije imala kvalitetnu vodu. Oslanjali su se na prirodni pad i sada ih konačno priključujemo na mrežu. Vaši momci su sa nama sa svom potrebnom opremom. Šta će tačno dobiti naša porodica? Vodovod je donirao besplatni vodovodni priključak. Kompletan materijal, izvođenje radova i izradu svih instalacija u vrednosti od oko 1000 evra. Vaša hvala ne samo na materijalu, već i na ljudima koji su ovde da to završimo u što kraćem mogućem roku. Momci, kako vi napredujete? Evo, obično tako radovi završavamo za neko par sati i priključujem inverter i idem. I paneli će nam danas biti postavljeni, odnosno priključeni, oni su postavljeni, ali sve oko struje, oko svega, invertera će biti danas. Odlično. Peco, jel... Svuda je gotov gips? Da, samo još ovo. Da, još ovo malo i završavamo gips. I eventualno evo ova mala strana i to je to. Znači ovde je gips treći dan, Gips je gotov, gips, nakon struja, toga bandažiranje i... Bandažiranje, jasno, dobro, bandažiranje, svirglanje, krećenje. Draganče? Molim? Kakav nam je Mihajlo? Odličan. Odličan je, danas ćemo da završimo i vodu, evo ljudi uveliko rade. Napravit će šahtu i priključit će nas na... Na gradsku vodu, tako je. Kako idu stvari ovde? Ide odlično. Ide odlično. Mihajlo, dok li si stigao? Evo. Koliko mogu da vidim? Dva reda samo i to je to. Ovde nismo radili gips jer je soba bila dobra, samo smo je krečili, nova struja postavljena. Jedva čekam stepenice, a stepenice poslednji dan. Ne vreti. Moramo ovako. Mislim, ume baš da budem... Dobro, svi su majstori vični, ali opet. E, ovde je gips potpuno gotov, što stvarno jeste i što kaže Ćićko samo druga ruka, što lepo izgleda. Baš lepo izgleda. Ja se uplašila da si sam, a kaže mi Ćićko da je Goksi došao da ti pomaže. Tu je Goran. Gde si, Goksi? Evo se kriješ, bre. Ne krijem se, tamo posla. Kaži mi, suši se soba, druga ruka, šminglanje i krećenje. Je li to spremno? Ovo, bravo. Biće i danas. I danas ćete nešto da krenete. Bravo, momci. Svaka čast. Svaka čast. Goksi, dobro nam došao. Hvala. Mi se tako menjamo. Kako nama odgovara, tako se menjamo. Pa dobro, hvala Bogu. Do Ribarske banje vozimo se vozilima Autokuće Kompresor i Autolenda iz Beograda. Put je ukrašen rasadnicima cveće i sa jedne i sa druge strane uživanje je potpuno. Zahvaljujući sigurnim i ispravnim vozilima naših stalnih partnera na drumu, Autokući Kompresor i Autolendu, svaka vožnja mimo gradilišta za nas predstavlja pravo uživanje. Ribarska banja datira iz doba Rimljana, iz 4. veka nove ere, ima 6 termalnih izvora i odličnu klimu jer se nalazi na obroncima planine Jastrebac. Za nastanak imena vezuju se ribari kneza Lazara koji su ovde za njega pecali pastrmku. Prema predanju, prvo kupatilo izgradila je carica Milica, posećivali su i Turci za vreme svoje vladavine, kao i dve srpske kraljevske dinastije. Anči, mene zanima, kad si počela da imaš problem sa kičmom? Počela sam da imam prošle godine. Odnosno sa vratom. Prošle godine, u septembru. Imala sam prvo neke probleme sa limfnom žlezdom, pa je to rađen kao, to je kao neki početni, pa nije limfna nego znojna, rađen mamograf i tako, i to se nadulo, a bolovi su mi postojali u ruci. I onda su oni uradili inciziju misleći da će bolovi iz ruke prestati, da to ide odatle. Međutim, posle smo uradili jedan skener limfnih žlezda, grudnog koša, tako da kažem.
I to je sve bilo uredno. I onda mi je preporučeno da uradim magnet vrata. I kako je stigao rezultat magneta, radiolog odmah na hitno uputio kod neurohirurga. I on mi je rekao, ja sam na odmoru, za operaciju, svakoj stvari, sutra ideš na operaciju. I tako je to krenulo. Ništa, mi ćemo sada da krenemo da se bavimo malo tobom. Dobro. Bavimo se kućem, ali se bavimo i Anom, jer Ana je centar sunce da, naše. I vaš, ja, da. Apsolutno. I da malo ovde u Ribarskoj banji probamo da nađemo još bolje rešenje, ali morate da mi obećate posle useljenja i svega da ćete malo da obratite pažnju i na vas dvoje. Da. I na vaše zdravlje, i zbog vas, i zbog dece, naravno. Mora čovjek da izduji vreme. Mora, da. I da prosto se posveti sebi. Da bi kasnije bio funkcionalan njima. Da bi im bio korist. Obećavam. Doktorka, šta ste preporučili našoj Ani? Ana ima jako veliki problem sa vratnim delom kičme, veliku diskopatiju sa diskus hernijom na jednom nivou između 4. i 5. vratnog pršljena. Diskus je ispao iz svog ležišta, suzio kičmeni kanal, tako da njeni simptomi, njene tegobe su zapravo opravdane iz tih razloga. I svakako smo joj preporučili jedan vid banjskog lečenja, uključujući te naše vežbe, kineziterapiju, korišćenje termomineralne vode uz kombinaciju sa ostalim fizikalnim terapijama. Dobro, ja se nadam iskreno da će ovde u banji, koja je poznata zaista kao divno lečilište, da smanji svoje tegobe i možda i da izbegne operaciju. Ja se iskreno nadam i jedva čekam njen dolazak ovde i njen brzi oporavak. Kad smo dobili vašu prijavu, i pretpostavljam da tako ljudi uglavnom reaguju, pogotovo tebi, kad te pitaju koliko imaš dece i ti kada kažeš šest sinova, verovatno se kažu šest sinova. Da, su svi tvoji. Tako. Fantazija, ali ono što ja vidim, to je vaša međusobna ljubav koja je tu gde jeste, nije se ni malo naučila. Samo nju imamo. Vaš odnos, a to... Pa ko veli drži je. Ali, jel te slušaju? Slušaju. Jel te slušaju, stvarno? Da, sada me slušaju. Da, posle ćemo. Slušaju me stvarno, zaista su dobri. Jel, jedva čekam da im vidim reakcije na useljenju. Stvarno, toliko se nadam da... Samo vam je to trebalo. Mali, mislim da se to sredi, sve ostalo imate. Računam, da. Da. Sva deca porodice Vukojičić obožavaju fudbal. Ni malo čudno kada samo Ana brani boje ženske ekipe. Na sreću, fudbal vole i naši majstori, a Konjuh ima i svoj tim, pa eto razloga da napravimo malu pauzu od gradilišta. Fudbalski klub Konjuh iz sela Konjuha takmiči se u prvoj gradskoj ligi Kruševac. Takmičimo se od 2018. godine. Tu smo već, evo, šestu sezonu igramo. U principu, nismo loši, mogli bi to i bolje, ali, eto, fali nam još malo igračkog kadra. Dobro, ali svaka čast. Težimo ka još boljem uspehu. E, pa to je važno. E. Pa koliko uspete da imate treninga nedeljno? Pa... Bez treninga idemo ovo, znači. A bez treninga? Nemate vremena da trenirate? Ne dozvoljavaju, pa jeste. Neki dodatni, neki... Radimo, pa da, odvojimo pa da. Samo nedelju. Hoće nas Gagi da vodi? Hoće. Pa moramo, imamo nekog trenera, da imamo neku taktiku, nešto, jel idemo 5-5-1, 4-4-2, nemam pojma šta, šta se smeješ. I ti znaš kada lepiš pločice, znaš kako krećeš. Znam. Pa, znači ne možemo baš komuve bez glave, a Gagi? Moramo se oslonimo malo i na tebe da se... Ima iskustva. Pa znam da ima iskustva. S te strane ja sam profesional za to. Pa ja to znam, čovjek bio u klubu ili igrao fudbal, pa to. Može sportski pozdrav? Može.
Ajde. Ko je najbolji? Rodna akcija! Poluvreme 1-1. Da. Jel smo imali penal? To jest mi smo dali penal čist ko suza. Ko suza je bio za nas penal. Tako je. Niko nam nije gledao kroz prste. To je važno. Igrači su odigrali baš kako treba. Dobro. Ili imaš sad neki savjet da im daš kako da privedemo? Ajde da te ne zadržavamo. Bili ste dobri, protivnik je danas bio bolji, zasluženo pobedio. 5-3 u penalima, molim, lepo. Svaka čast protivnik. Mihajlo! Si zadovoljan, Gagi? Kako da ne, vre. Igrači su bili fenomenalni. Fenomenalni, dali srce na terenu. Da. Nisu više mogli do ovog. I sada će... Vidjet ćemo. Večeras imamo analizu. E, obavezno, molim vas. Molim vas. Mi na gradilištu vi... Da, vidjet ćemo šta treba da promenimo. Da unapredimo našu igri, kako bi... Rezultati bili bolji. Hvala vam mnogo svima. Hvala i vama. Ovo nam je drugi zid, što nam lepo ukrašavate sa dekorativom. I jedan i drugi na ovom gornjem spratu radimo. Ovo je koji stil? Ovo je dekorativna tehnika Aura. Aura? Aura, da. Nešto novo od kompanije Maxima, jedna vrsta dekorativnog laka. Ima u sebi neke mikrokristale koje se prisjajavaju u zavisnosti od uga gledanja, tako da super izgleda na zemlji. Super izgleda, moderno, ovde su mladi momci, tako da... Pogotovo za neke dečije sobe i ostalo, tako odlično. Jeste, i da impresioniraju devojke, to nam treba. To je naravno uvek. Odlično, imate sreću veliku što Lenka nije ovde danas sa mnom da vam pokvari ovaj vaš divni rad. Obožava, jeste, obožava, borimo se sa vašim kolegama kada dođete. Dobro, onako radite cik-cak. Da, lako se nema četkom pokretima o svim pravcima i nakon neko određene površine na kvadrat metra do dva, prijeći suvom četkom da se rasporedi višak boje i to je to, finalni izgled. I to je to. Čekamo da se osuši i divno. Hvala mnogo. Ne, ona čemu. Gotovo? Gotovo. Svaka čast. Čekaj, da li ste uradili fasadu pre fudbalske utakmice? Pre utakmice. Potrudili smo se da to bude pre utakmice, jer sad ne bismo mogli da se vratimo na fasadu. Ste davali srce na terenu, rekao šta će da rade ovi ljudi posle. E, svaka vam čast. Stvarno. Znači, ne sam da mrdem, ajde, ja ću ćoške, a ti ovo ovde. Radimo poludisperziju, tako? Poludisperziju, to je disperzivna boja isključivo za unutrašnje radove, moramo da kažemo. Inače, Maxima, davne 1994. taj prvi proizvod izbacila u svom asortimanu i od tad do sad ga bukvalno svi majstori koriste. Zašto? Zato što je Maxipol daje izuzetnu belinu i jako dobro se nanosi na zid, ne muči majstora. A isto tako ima dobru pokrivenost, zato što jedna kanta od 15 litra može da pokrije 100 kvadrata. Što je baš ono... Izdašna boja. Izdašna boja. Nanosi se u dva sloja. Znači, između sloja mora da prođe određeno vreme, zavisno od
spoljašnjih uslova, znači 2-3-4 sata, pa onda ponovimo drugu ruku, nanosi se valjkom, četkom ili kompresorom, prskanjem, da kažem. Čišćenje dvorišta ćemo sutra sa komšilukom. No, ima ih puno. I oni će da farbaju ograd. I ti i ja. I ti i ja i oni, pošto ima dosta ograda da se farba, u boju koju nam bude donao Sali. Ja mislim da je tamno siva. Da, antracit. Antracit, tako je. E sad, Jugice, ovde... Nisam ja puno pričala, pravo da ti kažem, kada smo, ali dobro, ovde se videlo... Prodisto prostor gde smo ovo bili slušili. Da, neće dobio ono baš na dubinu, što bi rekla, ono tako treba. Kvalitetna kuhinja. Dobro. Tako da ovde je okrećena druga ruka u kuhinju, ostalo nam samo dnevna soba da vratimo drugu ruku. Što se tiče krećenja, ovde je gotovo, Čičko i Prle već postavljaju laminat. Dobro, a kaže mi, molim te, grejanje. Evo ga, majstor skida radijatore, pošto su svi radijatori im bili loši držači, pa su im pali na jednu stranu, tako da ih on skida da ih... I servisira da ih vrati na svoje mesto. Aha, dobro. Naši keramičari ih fuguju. Da, oni završavaju fugovanje polako, očistit će posle pod i njega da prefuguju i polako ćemo sanitarijati koliko stignemo danas da postavimo. Ali generalno sutra završamo kupatilo, sanitarije, plafon, ovde... Plafon ćemo da spustimo malo zbog svetla i bilo je svetlo sa strane, to nas nerviralo, pa ćemo da ga spomenemo da bude na sredini. I ovde, uhuhu. Evo nam ga, Ćira, ne voli da se snima, ali malo sutra. Spasitelj, stvarno moramo te snimimo. Svaka čast, radio si jednu celu noć, ili kako? Nije cela, dobro, dobro. Jednu noć i... Evo danas veće radijatore ima, hvalili neki materijal, nisu nam dobro poslali, pa je danas on nabavio da bi mogo da završi kotao, tako da... Dobro. Danas će Ćiro da završi to što ima. Ćiro, kako ti teku radovi što se tebe tiče tempa? Nikako. Da li završavaš danas ili će da radiš i sutra? Da radimo i sutra, dobro ste ekipa, već se družimo i sutra. Jel smeš gore na merdevi? Zaboravila si, šta sam nekad radio? Dobro da nisu snimili, jesi koliko si pojao za gručak i vanilica i... Ja. Zezam se malo. Ja. Malo je samo, ali nismo imali kut. Ne, mi smo bili uslovom, da kažem, određeni. To je ta maksimalna visina koju smo mi mogli da izvučemo. Ali su dve sobe baš kvalitetne. Odlične, odlične. U odnosu na stvarno pre i posle, jeste. I ovaj grejanje koje je postavljeno gore. Da. Fantazija, novi radijator. Baš se, ove dve sobe su baš nekako reprezentativne. Da. I ono neće sigurno se iznenati. Evo viš kako ova... Dobro, malo svetlije, normalno, zato što je ovde sunce tako, ali dobro, super. Dunja nam je... Malo ćeš da je potkrešeš, ili tako? Nije skroz bolesna, greota je da je sečemo celu, nešto kažu i da ne valja i stvarno, ne daj Bože da nešto mi sad. Tako da ćeš ti da vidiš koje grane treba da se poceku, je li tako? I malo sa domaćem ćemo da počistimo sve okolo. Važi, dogovoreno. Izvolite. Kraj godine obično služi za sumiranje poslovnih rezultata, a kod vas, Boga mi, i nagrada. Uvijek je tako. Zaista svaku poslovnu godinu završimo sa većim brojem nagrada i priznanja. I to nama jeste stvarno potvrda da smo na pravom putu, odnosno da je to naše poslovanje prepoznato kao odgovorno i inovativno od strane kako potrošača, tako i poslovne javnosti. I u prilog tome sigurno ide i činjenica da smo dobitnik nagrade, odnosno priznanja Online Store of the Year u kategoriji Home and Office, koja nam je dodeljena od strane E-commerce asocijacije Srbije. Pa tu je sigurno i Top 50 Digital Biz koji nam dodeljuje magazin i portal PC Press i, kako se to obično kaže, posebno drage, one koje dolaze isključivo od glasova potrošača, nagrade miljenih potrošača i Moj izbor koje nam je dodelila Moja Srbija, udruženje Moja Srbija u okviru kampanje Najbolje u Srbiji. I ja bih takođe rekla da smo višestruki dobitnik nekih od ovih nagrada, što nas posebno raduje.
Maribore, šta ste nam sve predivno, predivno doneli? Doneli smo neke vrste četinara. Posadit ćemo tamo pored žice, napravit ćemo jednu živu ogradu. Dobro. Doneli smo neke lepe guste šemšire. Dobro. Pored same staze malo plemenit ćemo taj betonski deo da dobije malo još prirode tu. Ovde ćemo deva kućica staviti četinare. Dobro. Pampas travu, evo radimo na tome da vežemo to, da malo ukrasimo i da ošišamo, da to pripremimo i za zimu i da pripremimo za proleće. Da tako to bude jedna lepa slika. Da napravimo... a ovako ćemo da postavimo, jel? Tako je. Da isto bude fina živa ograda prema ovoj kući. Da napravimo malo da imamo tu kao palmice. Divno. Novom rasvetom, kao i elektroinstalacijama, ovu kuću ukrašava kompanija Bebe Link iz Beograda. Sa više od 5000 proizvoda u svojoj ponudi, naš arhitekta Aleksandar ima veliki izbor. Seosko domaćinstvo opremamo modern dom novom strujom, razvodima, modernim osvetljenjem i dekorativnim rasvetnim telima. Možemo slobodno da kažemo da će Bebe Link uneti novu svetlost u kuću porodice Vukojičić. Bistrički Vukovi zdušno rade na našoj masi. I danas. I u žitku. I danas ste sa nama. Šta ste nam danas kuvali? Ja znam već, ali ajde, kažete vi. Danas smo kuvali gulaš. Pogledajte, ne mogu da vam objasnim koliko ovo miriše divno. I sad kažete vi meni kako ja da držim dijetu. Ajde, kako? Dobrodošla ponovo. Meni interesuje koja je ovo boja. Ovo je ona boja koja nema ime ili ako izgovorimo ime, neko će reći pa niste u pravu. Ovo je neka boja između crvene i narandžaste. I to je boja koja je se nametnula kao trend boja 2023. kako u svetu mode, tako i u svetu dizajna interijera. Obzirom da se retro stil u dizajnu interijera vratio na široka vrata, ova boja je pronašla svoj put i u uređenju prostorija. Mi smo se upravo odlučili za ovaj ležaj twist u ovom dizajnu, odnosno u ovom štofu, zato što će lepo otvoriti prostoriju i zato što će uneti živosti, ali isto tako u kompaniji Formidale možemo pronaći i druge neke ugaone garniture i ležajeve u ovim nijansama. Moja omiljena je ugaona garnitura Cloud. I ono što je odlično kod ove boje, što može lako da se uklapa i uz te neke više jesenje tonove. Ali i uz neke, da kažemo, sive i bele i crne akcente. Sive i bele, dobijemo neke klasičnije kombinacije boja. Uz brown i bež dobit ćemo neke više jesenje tonove, ali eto, uvek možemo dodati par žutih jastučića i eto, vedrih letnjih boja. Ja sam uvek za belo. Neko kad se dobro sklapa s belim, sklopit će se sa svim. Tako je, tako je. Pogledajte kako su momci moji ovde vredni gore već ofarbali. Kakva divna boja. Tačno sam to htela. Antracit. Tamno si. Pa zar nije elegant? Jeste. U toj boji će i stepenice da nam dođu. Evo čekamo Saleta koji samo što nije. Komplet bele tehnike i mali kućni aparati stižu iz kompanije Vox Electronics iz Beograda. Novi frižider, električni šporet, mašine za veš, olakšat će Ani vođenje domaćinstva. Mali kućni aparati za lakše pripremanje hrane olakšat će svim ukućenima koji pomažu Ani u kuhinskim poslovima, a aparati za održavanje higijene domaćinstva lakše održavanje. Uz šporet na čvrsto gorivo i peć Elite iz kompanije Alfa Plam iz Vranja, Vukojičići sa sistemom grejanja imaju sve preduslove da se ne uživaju u novom domu i predstojećim praznicima. Pred kraj radova sa nama je uvek i Dunam osiguranje na naše zadovoljstvo. Uvek nam donosite, osim pravog osiguranja, što je glavni poklon naš, i kućicu koja simbolično predstavlja vaš poklon. Naravno, i ovaj put puna poklona za dečake, društvene igrice, lopte, oprema za školu, sve što je potrebno. Mnogo vam hvala. Nema na čemu. Pored toga, kompanija Dunam osiguranje porodici Vukojičić poklanja polisu kombinovanog osiguranja domaćinstva. To je osiguranje
osiguranja nastanjenih stambenih objekata, kao i stvari i instalacije u njima. Mi popularno to volimo da zovemo čuvar kuće, jer to bukvalno to podrazumeva, čuva i štiti kuću od svih nepredviđenih rizika koji mogu da se dese, kao što su požar, poplava, oluja, grad, izliv vode iz instalacije i razni drugi rizici. Takođe, po ovom paketu mogu da se osiguraju i članovi domaćinstva i njihova odgovornost prema trećim licima, tako da stvarno pokriva jedan širok spektar i štitit ćemo ovu kuću sad kako ste vi ovako lepo napravili. Hvala vam, Ivana, mnogo. Hvala vama najlepše. Vuči gore. Dobro bre, Sale, ali moraš bre da nam kidaš živce svima bre, da te čekamo ceo dan ko zeblo sunce bre. Sporo se radi, ali kvalitetno. Ali je ne da je kvalitetno, nego je prva lig. Sve to meri, ajde. I sad ćemo brzo to na montaži da nadoknadimo sve to vreme. Srce moje. Prehrambeni proizvodi i kućna hemija stižu iz kompanije Roda Ideja Mercator S. Lepo je da porodica dobije frižider pun hrane, kućne elemente pune testenine, žitarica, konditorskih proizvoda i naravno da je kupatilo puno kućne hemije, tako da porodica može da bude rasterećena nekoliko meseci. Vukojičića je dosta, pa je i robe iz Rode više. Kako je lanac maloprodaje naših prijatelja ogroman, nikada nam nije problem da dobijemo potrebne proizvode za sve naše porodice. Uvek od metalca dobijemo tri vrste posuđa. Granitno, posuđe od emajla po kojima su poznati i od inoksa. Ove godine slave 20 godina inoks posuđa. I ono što je lepo da kažemo jeste da to posuđe može da se personalizuje, što je stvarno super. Znači, ovo je sad cela jedna, ceo jedan komplet od emajla. Ovo su granitni tigani, ti imaš iza dete, pa naravno ja sam tebi uvalila sve kutije, jer ja vidim ovo hop hop i lepo ovako lako. Hajmo sad, E, da vidiš, ovako smo vas podelili, mislim. Trojica mlađi. Da budu trio fantastiko. Trio fantastiko. Da budu dole. Da. Jel odlično, pa to me interdini. Savršeno, kako je? Jel može? Može. Samo... Simbolično, Dunav osiguranje, znate i sami, gledali ste emisije, vam je osiguralo kuću i sve što se nalazi u kući. Tako da, ne daj Bože, da se desi nešto nepredviđeno u smislu vremenskih nepogoda, niste sami, uvek će biti Dunav tu da vam pomogne. Wow!
To je mamina i tatina soba, je li tako? Jeste. Dimi više neće da spava sa mamom i tatom. Neće. Dobro. Neće, sad imaš svoj krevet. Da. Aleksandar je moj tip. Ja sam u tim godinama isto. Jeli sada je... Ono što je važno, imate priključak za vodu. Jeste, i gradsku vodu. I gradsku vodu, to je... Nestajala više puta iz bunara, ima neko vreme, pa kad je sušan period, onda je nema. Sve jasno. Plus, tehnička, netehnička, da li je dobra za piće, nije dobra za piće, sad imate proverenu vodu, gradsku vodu, to je stvarno važno. Vodovod nam izašao u susret. Draga nam je izašao u susret, dao nam je mašine, tako da smo se bavili šahtom, priključkom i tako dalje. Da, to je ono što je stvarno važno. Ajde, sad sam vam ušla, sad me pusti. A, tebi je napad. Raj za majku. Ja volim. Za te se. Završeno. Znači, komplet posuđa imaš granit, možda biraš. Granitno od emajla imaš fritezu, imaš pekač, imaš ovde kompletan set, to vam je poklon od metalca, naravno. Novo posuđe pre svega. Hrana i kućna hemija u kupatilu i ovde, to je poklon od kompanije Roda. Naših starih prijatelja. Onda, mali kućni aparati, pekarica. Aleksandre, znaš pekaricu, tu pečeš hleb. Pečeš hleb, to je poklon Vox Electronicsa, kompletno nova, bela tehnika i mali kućni aparati za lakše pripremanje hrane, čišćenje itd. itd. Imate sve, mašinu za pranje sudova, sebe. Za tatu. Najlepše, hvala. Ovo dimit ćemo ti i ja. Može? Da? Dimit, on kad je bio mali, on je tako stalno sa tatom da kao nešto da pomogne, da radi. Da pomogne, da srce. Puno hvala. Vas trojica zaslužujete da imate svoj prostor, normalno. Potrudili smo se, kuća je velika, niste mogli da koristite gornji deo, ali sad imamo prosto dva prostora koje će da budu njihova. Izvolite. Ja. Što je lepo. O, momci, dobili ste svoje sobe, a? Pa ajde jednu kafu da kuvate, može? Jel ti se sviđa života ti? Znači, kaži nešto! Da mogu na miru jedan ćevap da pojedem posle, a ne da mi se skupi želudac. Jel ti se sviđa? Da. Sviđa ti se sve? Sebi, jel u redu? Odlično. Prvi gost ne dolazi praznih ruku. Erste Banka ima dodatni poklon za porodicu. Dobar dan. Dobar dan. Jako sam srećna što mogu u ime Erste Banke, koja je dugogodišnji pratilac i Tamare i radne akcije, da vam uručim ček. Nadam se da će vam on omogućiti da ćete moći da pokrpite sve vaše rupe u budžetu, da će vam olakšati budućnost. Ja lično sam veoma zahvalna Tamari i veoma sam srećna što mogu da vam ovo pomogne i nadam se da ćete da ga trošite u zdravlju i srećno je useljenje. Hvala lepo. Molim za malo pažnje. Kako gledamo televiziju? Kako koristimo internet? Dobar dan svima. Ja želim da vas obavestim da Telekom Srbija i ovog puta učestvuje sa Tamarom u akciji i sa velikim zadovoljstvom želi da vam pokloni box paket besplatno narednih godinu dana. Ja sam sigurna da će vam naše usluge interneta, televizije i mobilne telefonije olakšati, a i ulepšati život u vašoj novoj kući. Vaučer ću uručiti domaćinu. Može, tata. Evo, izvolite. Da tata kontroliše koliko koristi internet. Imala sam potrebu nešto ja da kažem našim gostima. Skoro 8 godina radimo ovu emisiju i mnogo nam je bilo i teško i lepo je bilo baš. Kao uvek u životu. Jeste. I baš je ove nedelje 200. Zamislite koliko vam Bog vrati. Da. Prvo vas. Da.
takvu porodicu, takvu porodicu, onda Lenkinu drugaricu, onda vas kao ljude koji ste se toliko dali nama i njima. Tako da je ovo meni zapravo najveća nagrada i najveći poklon za 200. emisiju. Mnogo vam hvala. Hvala. Pamtit ću konjuh za uvek. Stvarno. Hvala.